Deca su ovde u Narodnoj skupštini najdraži gosti i mi se uvek trudimo da se ne obrukamo kad nam dođete u posetu. Neka vam ovde bude prijatno i uvek morate dobro da znate da smo svi mi koji smo stariji od vas i sad kad smo ozbiljni i možda strogi, da smo svi jednom bili deca i da nismo zaboravili da se ponašamo kao deca. Hvala na vašim domaćinima iz organizacije Prijatelji dece Srbije za sve što rade da zaštite vaša prava i da vas uče vašim pravima, zato što je to vrlo važno za odrastanje i vrlo važno je za sve nas da naučimo kako još više možemo da pomognemo da detinjstvo provedete bezbrižno. Mi u Skupštini donosimo zakone i od njih dosta zavisi kakav odnos prema deci će imati naše celo društvo i u vrtićima i u školama, ali i na svim drugim mestima gde deca borave, uče i rade. Mi smo veoma ozbiljni kada razgovaramo o dečijim pravima, mnogo radimo na tome i do sada smo donosili dobre odluke o tome kako još više da zaštitimo našu decu od svega lošeg što može da utiče na njihovo mirno i srećno odrastanje. U tome nam mnogo pomažu organizacije koje se bave dečijim pravima, kakvi su i Prijatelji dece Srbije, jer oni su direktno svakog dana sa vama i najbolje znaju koje su vaše potrebe i gde su stvari gde mi kao država treba da reagujemo.